Dobar dan, dobar dan. Ti ovaj mali namazan, pa terapijom kompletnom, a ovde su šta, cicke koje grickaju. Grickaju dobro, a izuzetno. Dakle, suva večera. To znači dobre granule, ali izuzetno granule kvalitetno. Dakle, neće to više biti meso, salame i ne znam šta uvek za večeru. Sad ćemo malo i da menjamo. Sad ćemo malo praktično da ih hranimo. Jer prosto, ne mogu ni ja financijski sve to da izdržim. Znate, velika je skupoća, ovo su granule. Mislim da je pačetina. 2,5 evra je kilogram ovih granula. Dakle, dobili su granule i moram polako da ih učim savremeno. Da, između ostalog jedu i granule. Žena koja je u Nemačkoj lepo kaže šta to radiš, tamo idu granule, granule. Ponekad se baci nešto, retko kad pre podne i završeno je sa jelom, samo mogu dobiti granule i dobru vodu, naravno. A ja ovde po ceo dan, salame, kuvano meso, kuvano ovo, kuvano ono, nekada i viskas, nada, kuvano meso, kuvano ovo, kuvano ono. Sada sve to mora da se smanji, mora da se smanji. Zapravo neće biti gladne, ali moraju da jedu, vidite. Moram da ih učim i na granule. Za to vreme samo jedan ovde mačak sve to osmatra. I ne pada mu na pamet da pipne, mada on voli granule i on će to kasnije da jede. Ali on voli da osmatra iz daljine ovde šta se dešava, da prati, jer on je specijalni mačak, zaista specijalni, koji sve to osmatra. I sve to osmatra. Cicka crna, dobro, ne treba da brinem, ona će kasnije dede, ona ne voli da se gura, a voli granule da jede, tako da nema problem, vidite kako da lepo jedu. Tako da, samo mogu da im kažem, prijatno, prijatno, nisu sve tu. Pa ću sada kažem, mac, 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 mac. Nisu sve, treba da stignu. I ljudi, to vam je to. Jaki, jaki bengalac, ca, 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 ca. Izuzetni bengalac. Koji sve to kontroliše. Nema one sivke njegove devojke. Nema je, nema je. Mac, mac, mac. E sad će mi ovaj nevaljali mačak šta će da urati. Vidite kako će on sada napadne ovde nekoga, iako nikog ne dira. Ali te kako ume da napadne. On bukvalno ume da napadne, vidite, vidite što radi, zato nije dobar. E zato ja kažem, čim dođe, ne mogu sad, ali u novembru planiramo da ga uštrojimo, da tako kažem, srpski. Dakle, ima da ga tako uredimo, da on više neće napadati mačke i ostale stvari, kad mu nije mesto i vreme. Zamislite vi sad, da on lepo ima ovako posudu sa granulama i on tera mače, ide, pređe tamo da ga napadne. Zato što je izuzetno, izuzetno nevaljao mačak. Mislim, ume da bude izuzetno nevaljao, mada je on dobar. Ali ume da bude nevaljao, bre! O, izuzetno nevaljao, bre! Izuzetno, vidi ga kako je jak, kako voli da napadne, da, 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 kako je jak, ka. Izuzetno je nevaljao. Zaista smatram da je izuzetno na. Čak si Šarenko čudi šta je sad to tu. Jaki Šarenko, jaki tigar. Prijatno, vidite, crna je prišla konačno. Ona voli lagano po zadnja da dođe. Za to vreme šta, komarci su krenuli. Krenuli su, sad je prošlo 6 sati uveče, ljudi, oni kreću žestoko da napadaju. Žestoko da me napadaju. I to je to. Šta da vam kažem, Dejan Čupar, podržite ovo, subscribeujte, lajkujte, delite, širite i idemo dalje. Idemo definitivno dalje. To je to. To je to, ljudi, vidimo se. A cicke, prijatno. Prijatno, prijatno. Idemo dalje.